Dobroveče. Za nama ostaju uskršnji i prvomajski praznici, iako su to bili dani kada ste možda smanjili stepen interesovanja za ono što se dešava oko nas i okrenuli se svojim najbližima i privatnom životu. Stvarnost je neumoljiva i od nje se ne možemo sakriti. Rat u Ukrajini stigao je do 72. dana i ova tema utiče skoro na svaku drugu. Od nje veoma direktno zavisi inflacija, cijene energenata, čitajte, životni standard. Od nje zavise i druge političke teme, što je u slučaju Srbije pitanje Kosova i Metohije. Upravo je u obraćanju naciji predsednik Republike Aleksandar Vučić večeras rekao da će se samo intenzivirati pritisak na Srbiju, a da će se za to koristiti reči Vladimira Putina da su Donjecka Narodna Republika i Luganska Narodna Republika postale nezavisne na osnovu presedana Međunarodnog suda pravde prilikom odlučivanja o nezavisnosti Kosova. Predsednik Republike boravio u poseti Nemačkoj, gde je novi kancelar pokušao da udahne život u dijalog Beograda i Prištine. Za istim stolom uz večeru bili su Aleksandar Vučić, Albin Kurti i specijalni izaslanik Evropske unije Miroslav Lajčak. Nažalost, nismo videli ni jedan signal koji bi ukazao da se dijalog može pomeriti sa mrtve tačke. Evropska unija kroji šesti paket sankcija za Rusiju i pojačava pritisak na Srbiju da sledi taj put što mi ne činimo. Kolege iz Srpske napredne stranke, Vladimir Đukanović i Nebojša Stefanović, su se pobrinuli da nešto bude za ovu najavu iz stranačkih redova. Nebojša Stefanović tvrdi da ga Vladimir Đukanović lažno optužuje za veze sa kriminalom i da utiče na sudske postupke. Đukanović odgovara da su to gluposti i da ministar odbrane pere ruke od bivših saradnika. O porukama predsednika, koje smo mogli da čujemo u Berlinu i večeras, razgovaram sa mojim gostima, novinarkom i kolumnistkinjom Nedeljnika Ljiljanom Smajlović i novinarom i programskim direktorom Demostata Zoranom Panovićem. Dobro večer, hvala vam što govorite za Euronews. Dobro večer, hvala vam pozdravom. Pa evo, dakle, Ljiljo, da krenemo od vas, upravo uoči ove emisije imali smo obraćanje predsednika Srbije Aleksandra Vučića naciji nakon posete Berlinu. On je izložio taj svoj nastup u 10 tačaka. Ono što smo mogli da čujemo, ta prva tačka da Srbija sledi svoj put i da je na putu ka Evropskoj uniji, to je nekako eksplicitno izjavio i pričao o Kosovu i pričat ćemo detaljno o svim ostalim stvarima. Ali ono što mene zanima, koju biste vi poruku ocenili kao posebno važnu? Ono što je meni bilo važno i što sam ja prvo shvatila su bile dve stvari. Jedna je da ne uvodimo sankcije Rusiji i druga je da nam sada malo agresivnije traže priznanje Kosova. Eto, to je ono što sam ja zapamtila kao dve glavne poruke. Zorane, kako ste vidjeli? Znači, neuvođenje sankcija Rusiji za sada, upravo to pritisak oko Kosova, ali one, da kažemo, pošto je situacija globalno vrlo neurotična i te su teme najbitnije, ali kada pogledamo mimo toga novinarski dve vesti koje bi sigurno izdvojio, to je vojni rok od 90 dana i smanjenje cene nafte i goriva. To su prave nakon novinarske vesti, šta smo čuli od predsednika, baš nešto, a ovo je naravno izvlačenje iz konteksta, jer ono što je interesantno u govoru, to je on dobro zvuči, 10 tačaka, razumete. Onako deluje malo pompezno, a malo i šupljikavo unutra, jer ne u smislu šupljikavo da nema, šupljikavo u smislu da nema direktnih poruka, nego treba tražiti više malo kroz intenciju govora. A mislim da je intencija govora predsjednika Vučića bila upravo to proevropska. I to je već jedan dovoljan i jak signal gde Srbija treba da ide i u kom... Pa zar to nije važno, sigurno? To je suštinski bitno, to je suštinski bitno. Pa šta je onda što nikako? Pa mislim, nije sada bilo to da ćemo mi radikalnije da se distanciramo, nego ali je ta ipak uz jednu vrstu... Pazite, ta Evropska unija je sada na neki način je naglašena prilično i ona... Jer mi smo zaista bili i od vamo i od 5. oktobra, pa na ovamo mi smo imali kao država uvek neku kombinaciju taljiganja i tavorenja ka Evropskoj uniji, pa je sa naprednjacima došlo do jedne faze mrcvarenja, razumijete? Naravno, ne samo zahvaljujući Srbiji, već i zahvaljujući jednoj ne baš angažmanu Evropske unije. Sada kao da je to malo naglašeno, potencirano i to je jedan sada jasniji generalni pravac Srbije koji je vrlo na neki način nedvosmisleno rečen i ceo taj govor ima tu intenciju. I to je jako bitno. U redu.
Dakle, pričat ćemo naravno detaljnije o samom govoru predsednika, ali me interesuje i nakon posete Berlinu. Ljiljo, da li vi mislite da sada ćemo promeniti našu politiku, hajde tako da kažem, ne mislimo kada je reč o uvođenju sankcija. Dakle, interesuje, da li očekujete neku promenu nakon ove posete? Političku. Prvo, samo da dopunim nešto oko te orijentacije prema Evropskoj uniji. Meni su bitne ove stvari oko sankcija i oko pritisaka na priznanje Kosova. Ali, u stvari, je ovo jako zanimljivo. Nikada nismo ovo na ovaj način čuli. Aleksandar Vučić je skoro rekao i čak i ako vi nećete u Evropsku uniju, ja ću svejedno da vas tamo odvedem, a vi me smenite u skupštini dvotrećinskom većinom ako vam se to ne sviđa. To je neobična stvar i mislim da je to rekao da, zato što smo mi predmet strahovitog podozrenja u Evropi. Mi štrčimo potpuno. Mi smo svima strahovito sumnjevi. On mora te sumnje da umiri i našao je, po mom mišljenju, odličan način. Jer naravno da svi mi znamo da to što su trenutno građani malo više ljuti, što im se stalno nešto traži, a ništa im se ne nudi, oni sad kažu, ma ne moramo ni da uđemo nikad u Evropsku uniju. Međutim, kad bi se ukazala neka šansa da mi uđemo u Evropsku uniju u neko vrlo dogledno vreme, ovde bi skočilo raspoloženje za Evropsku uniju. Mislim da to zna Aleksandar Vučić, ali nisam sigurna da to znaju ti ljudi koji sad na nas gledaju stvarno kao na neke sumnjive. Znate, u Evropi se mnogo govori o otvaranju, znam da ćemo posle pričati o Kosovu, o otvaranju drugog fronta, o tome da bi Rusija mogla da iskoristi Balkan, da ovde počne neki rat. Mislim, kod nas se o tome puno ne govori, ali verujte mi da se o tome u Evropi mnogo priča. I pošto postoji čitava ta jedna industrija, čitava ta jedna fabrika ljudi koji se bave Balkanom i Zapadnim Balkanom i koji zarađuju za život od toga što to interpretiraju ljudima, oni dobar deo vremena provode govoreći Rusija bi sad mogla da nama, da Evropi iskomplikuje život tako što bi pokrenula nešto. Mi, znate, verovatno se neko i rugao onim snimcima one vojske Kosova u Severnoj Mitrovici, ali zaista je tačno. Znate u kakvoj smo mi situaciji? Da se bilo šta desi tamo, svi bi rekli, evo, Rusija ih nagovorila, hoće da započnu rat, misle da smo mi sad koncentrisani na nešto drugo. Tako da je ova vrsta umirivanja, da, i tog snažnog opredeljenja oko Evropske unije, to je važno, to nije važno toliko za ovde građane, nego za tu poruku Briselu. Da. Dobro, ali očekujete neku promenu sada nakon ove posete? Znate šta, ja očekujem da ćemo mi morati da pružamo neke dokaze za ovo što je večeras Aleksandar Vučić rekao i da ćemo morati da pokazujemo, da pružamo neke opipljivije dokaze. A u kom smislu? Dakle, mi jesmo osudili ugrožavanje teritorijalnog integriteta Ukrajine? Mi smo osudili, ali znate, baš ovo na što se poziva Aleksandar Vučić, da se naša politika nije promenila, što je onaj petak, trećeg dana od početka. E, ako se sjećate u to, ja sad nisam proverila to sve što je tamo pisalo, ali tu nije bilo, to je bila podrška suverenitetu, nije bilo osude Rusije u tom našem zaključku Saveta za bezbednost prvom. I vidim da to koriste neki to, ovi balkanski eksperti o kojim govorim. Srbija nikad nije osudila Rusiju. Jeste, digli su ruku u Savetu, u Generalnoj skupštini, ali to je ništa, to je samo dizanje ruke. Tako da mi smo njima sumnjivi, svaki dan će nešto pregati. Evo, Zoran, zato evo pitam i vas. Dakle, zašto smo im sumnjivi, ako mi, da li sad, kako vam zvuči ta argumentacija koju smo mogli da čujemo juče od predsednika, zašto ne uvodimo sankcije, pa jedan od razloga, zato što je Srbija bila već pod sankcijama i da su te mere neefikasne. Da tada kada smo imali, dakle, sankcije, kada su nekima, kako je Vučić rekao, bila puna usta teritorijalnog integriteta, u stvari ih to nije zanimalo i zaboravili su i na rezoluciju 1244
4 i tako dalje. Dakle, kako vam zvuči ta argumentacija? Ne, gledajte, meni je ta argumentacija odlično zvuči njegova, ali ja hoću vama da kažem da smo mi zemlja koja štrči ne samo što mi nismo uveli sankcije. Kod nas se može pročitati šta piše na RT, kod nas postoji Sputnik, kod nas se iznosi ruska strana rata, to sve ne postoji u Evropi. Ovdje se nekako, znate, sedite i čitajte malo, gledajte ove strane, mislim, ove zapadne televizije. To nije ništa kao kod nas. Ovakva emisija u kojoj ću ja, ako budem imala priliku da iznosim ove argumente, zašto možda i neke stvari koje Rusija kaže su tačne, pa to je nezamislivo, vi to ne možete da kažete. Evo, ovaj papa koji je rekao da je NATO lajao pred vratima Rusije i da to izgleda, neće onda kaže da je to bila provokacija, ali izgleda da je to imalo veze sa napadom Rusije na Ukrajinu. Pa to su nezamislive stvari, to nije prenelo ni puno medija, to je vrlo malo publiciteta dobilo. Znači, mi stvarno, evo i ova večeras u studiju, mi ćemo imati emisiju drugačiju nego u bilo kojoj evropskoj zemlji. Nadam se. Da, drago da čujem. Pa to je prvo sam taj govor, ta evropska orijentacija. To je malo problem kod nas u Srbiji, što je kada predsjednik to tako naglasi večeras, mislim. Deluje pomalo i senzacionalno, a to nije normalno za jednu zemlju koja je već na evropskom putu, razumijete? Da mi to sad toliko primimo kao neko veliki potvrđivanje nekog pravca. A možda to nije rekao zbog nas? Da li je možda rekao upravo zbog Evropske unije koja ima ovako mišlje? Pa verovatno jeste, ali je zaista, ali je malo isto interesantno da dobar deo jedne atmosfere u Srbiji je upravo generisala ova vlast. A ta atmosfera koja je generisana, ona nije došla toliko sa strane koliko je namjerno generisana odavde. I to je jedan problem da je malo Srbija je sebe tu uvalila u neku situaciju što prevazilazi tu neku energetsku i emotivnu bliskost sa Rusijom koja je realna i koja je zaista razumljiva. Ja bih isto ovaj govor, ovih 10 tačaka, ovo meni liči na neki način kao na ekspoze nekog premijera da je sada dobio mandat, ide u Skupštinu i traži poverenje poslanika, to je taj neki ekspoze u 10 tačaka gdje bukvalno imamo sve od energetike, Kosova, Evropske unije, hitne pomoći, vojnog roka, nataliteta. Jedan prilično zaokružen govor, samo što predsjednik nije premijer, nego je predsjednik, tako da je to. Ali ono što je stalno neko opravdanje, mi smo na evropskom putu, Evropa, ali stalno neko opravdavanje zašto smo mi na evropskom putu, da on razume emocije građana Srbije, da razume, pa dobro, građani Srbije imaju emocije negativne, to je razumljivo prema NATO agresiji tome, ali ja ne znam da građani Srbije mogu biti isfrustirani zaista jednim odnosom koji je iz Evrope možda nije fair prema određenim evropskim raspoloženjima koja su ovdje bila prisutna. Ali s druge strane... Pa upravo je toj politici proširenje. Dakle, mi često čujemo te motivacione poruke od strane Evropske unije, ali u praksi se ništa ne dešava. Ali pazite, u istraživanju javnom mnjenja se jasno vidi hipokrizija. Pazite, jedno je ovako kada mi govorimo, ne znam, Amerika, Rusija i to, ali kada pogledate, hipokrizija je velika u Srbiji. Jeste Rusija, emotivno je to, ali kada pogledamo stil života, gdje deca idu se školuju da se radi, to je ipak Evropska unija, razumijete? I tu su stvari prilično jasne. Drugo, kada govorimo Rusija, Zapad, mi nikad kao da ne obraćamo pažnju na srpsku dijasporu koja živi na Zapadu i koja je ogromna, razumijete? Pa da se desi nešto u tom Zapadu, gdje bi ti Srbi svi iz Amerike, iz Austrije, iz Nemačke, gdje bi oni otišli? Došli bi kao izbjeglice kod nas, mislim. To je isto tako jedan vrlo interesantan stav. I ono što je, meni je isto to... Svi koji su gledali seriju Igra prestola HBO-a ili čitali knjige, znaju tu čuvenu rečenicu zima dolazi, razumijete? Zima dolazi i zima zaista dolazi, mislim. I to je što isto i predsjednik probao da nam skrene pažnju da zima dolazi i kako ćemo se pripremati za tu zimu. I to je zaista jedna najava koja je očigledno ne brine celu... Pa dobro, veliki deo sveta i to je... Evrope, vidjeli smo i poruke, dakle i drugih... I to je suštinski, jedna zaista globalna izvjesnost gdje se mi tu
nalazimo u vrlo isto nezgodnoj poziciji. Ali znate šta hoću da vas pitam još? Dakle, evo, pričalo se na sastanku između predsjednika Vučića i kancelara Olafa Šolca. Dakle, bile su teme i evropske integracije i uvođenje sankcija Rusiji i Bosna i Hercegovina i dijalog Beograda i Prištine. Koliko su sve te teme međusobno povezane? Kako utiču jedna na drugu? One su veoma povezane, ali zbog toga hoću da se nadovežem na nešto što je Zoran rekao. Znate, ono kad sam rekla mi štrčimo, mi smo mimo Evrope. E ovde, ovo večerašnji govor Vučića, ovo nije mimo Evrope. Ovo se dešava trenutno u svim evropskim zemljama. U našoj zemlji jedino on ima sada neki legitimitet, drugi nisu stupili na položaje još, on je dobio tu strahovitu podršku, znači on je čovek koji ima autoritet, ne mislim samo po tome što je na vlasti i tako, nego on ima taj nesporni autoritet nekoga ko je direktno izabran i ko ne mora da čeka da vidi hoće li ga Skupština staviti u vladu ili ne. Ovo što on govori, dolazi zima, to je poziv na odricanje. On nam je onako usput rekao kako Olaf Scholz govori ljudima tuširajte se jednom u tri dana i uzmite više ćebadi i džempera zimus. On je održao te isti... Svi ti govori se u Evropi mogu čuti, sve vlasti govore moramo da se odričemo. Samo što je razlika u Evropi u tome što premijeri po Evropi govore moramo da se odričemo. Ovo je i naša borba. Mi se odričemo zbog Ukrajine, zbog demokratije, zbog slobode. A kod nas se u tome možete da čujete i u opasnoj smo situaciji. Nećemo da uradimo ono što se od nas traži. Svi od nas traže da nešto uradimo. Mi tome odolevamo. Morate biti svesni da će nam biti teško. A bilo bi nam teško i da ne odolevamo. Odmah da vam kažem, morao bi isti ovakav govor da se održi i da smo uveli već sankcije. I još više bi se moralo tražiti da znate da će biti odricanje, da će biti teško i tako dalje. Ali ovo obraćanje, ovo ovako se obraćaju i drugi. Ali šta se dešava ako Srbija uvede sankcije Rusiji, a rat u Ukrajini potraje? Nekako se bilo očekivalo, pominjalo se taj 9. maj da će to biti kraj, pa sada vidimo da od toga nema ništa. Dakle, šta se onda dešava u toj situaciji? Gledajte, kad predsjednik Biden predloži da 33 milijarde dolara Kongres mu odobri za vojnu pomoć u Ukrajini, neko je u Americi već izračunao da su te 33 milijarde, da je to više nego što je vojni budžet celog sveta, osim 13 najjačih država koje... Jeste to Amerika, hajde tako da kažem, autovala i sada zapravo priznala da se ovaj rat vodi između Rusije i Sjedinjenih Američkih država samo na teritoriji Ukrajine? Jeste, oni su sad to i otvoreno rekli da je to u stvari naš rat sa njima i ovaj rat će jako dugo da traje. Dakle, ja ne znam ko je mogao da veruje to 9. maj, to su stvarno sve neke... Dakle, rat će dugo da traje i... Da, i da smo... Znate, ja tvrdim da je ovaj primjer sa vakcinama dobar primjer. Nije to... poslušate u svemu Evropsku uniju, onda više ne morate se brinete, bit će vam kao njima. Neće vam biti kao njima kad smo imali ovaj problem sa vakcinama. Videli smo da je Amerika... Ali vi kada ste pomenuli, Ljiljo, dakle, Ljiljo je sada rekla da mi štrčimo, ali štrče li neke druge zemlje u Evropskoj uniji? Zašto vas to pitam? Dakle, evo, i unutar Evropske unije nema konsenzusa kada je reč o 6. paketu mere i sankcije protiv Rusije, pa sada se tome protive Slovačka i Mađarska. Jel nam to daje neku možda povoljniju... Pa, pazite, ovdje mislim da je predsjednik Vučić neke stvari sigurno više obavešten od nas. Mislim, naravno, malo nekada i marketinški u tokom kampanje možda je podizao tenziju, plašio više nego što treba da bi onda smirivao, ali sigurno zna mnogo više. I to kada kaže da će rat trajati dugo, da neće se kratko završiti, da se čeka tek neka nova Jalta, to onako deluje pomalo depresivno i to je to, zima dolazi sve to, ali... Ja ne znam, možda ja sad tu grešim ili je to moja neka želja, mislim, da se malo stvari u Srbiji pacifikuju, ali kao da od izbora imao par puta nastupe Vučić da ponekad zazvuči kao predsjednik svih građana, što nije nekada ranije imao taj običaj u prvom mandatu. E, sada se često govori, to se osjeća taj neki poziv možda i nekim strankama i opozicija se ipak napravi neki dogovor, dijalog... I to je dobro, jer ovo zaista pitanje prevazilazi samo pitanje partije na vlasti ili stranačko pitanje. Ovo je
što je rekao i kolega Boško Jakšić, mislim, apsolutno se slažem da je ovo pitanje nacionalno pitanje, da zahteva ipak jednu vrstu, bilo bi jako dobro da imamo jednu vrstu šireg društvenog konsenzusa za neke odluke koje ili neke politike. I to je, možemo i to bi, li uopšte to pa postići, s obzirom jako, da je više puta se to tako nevljivalo vezano za Kosovo, da je važno pa dobro, da imamo taj društveni... Dvije reči koje su vrlo bitne, te reči, ja kažem, ovaj govor, 10 tačaka su bitni u tim intenciji koje imaju. Na primjer, mislim da je predsjednik više puta, par puta pomenuo racionalnost, pragmatizam. To nekada su reči koje nama nisu bile bliske u nekoj našoj politici, možda i modernijoj, tako da je to jako bitno i takva su vremena, znači ono, ja se nadam da ćemo tu uspjeti da postignemo jednu, mislim da bi mirnija situacija u Srbiji, ali možemo li postići, dakle, bila bolja, ali to se može samo postići ako se, ne znam, mediji, parlament, sve te opšta mesta budu drugačije. Ali evo i te stranke, vi ste pisali u vašoj kolumni, dakle oni su pričali pre izbora pojedine stranke jedno, sada pričaju drugo. Da, to je ta stvar sa strančarenjem. Dakle, sve što je večeras Vučić govorio, ja mislim, evo vidjet ćemo sutra, ali verovatno je to teško napadati kao opozicija. Šta on kaže, od sad naredne 2 godine penzije ima da prate plate. Pa sad će sad izaći opozicija i rećemo nema govora da penzije prate plate. Hoće neko reći nema govora da smanjujemo cenu benzina. Znači sve to što on rekao, to se, ne znam ja kako se to, mislim, ja o ekonomiji ne znam dovoljno. Možda se to sve može osporavati, ali je teško zamisliti da je ono, Zoran je u pravu, ovo je neki poziv naciji da se spremi za teška vremena i da se ujedini. E sad, mi smo imali opoziciju koja je pred izbore sva rekla ne treba uvoditi sankcije Rusiji. A onda saznajemo da je opozicija, u stvari, pošto je videla da je raspoloženje protiv sankcija, nije htela da ugrožava svoj birački skor, broj glasova, pa su rekli nismo za sankcije. Čim su se završili izbori, ti vidiš da u stvari cela opozicija, skoro cela opozicija, ne govorim o ovoj desnoj koja postoji zato da bi osporavala mogućnost sankcija, oni kažu, ma čekaj, on će morati da uvede sankcije, nateraće ga Zapad, što mi ne bismo počeli prvi da ga teramo da to uradi, pa ćemo izgledati kao ljudi čija će se politika obistiniti. Ali je problem u tome što to nisu govorili pre samo mesec dana. Na mene to ostavlja loš utisak. Možda birači opozicije kažu baš je pametno što smo izvukli 14%. Možda bismo imali 11% da smo rekli da smo za sankcije. Šta dobijemo ne uvođenjem sankcije? Pa ne, ovdje, pazite, mislim, sad je tu stvari, ja sam, stvari su prilično perfidne s jedne strane. Znači, postoji nešto što ja čak nemam kapacite, ja se izjašnjavam tako globalnim temama, ne znam, Moskva, Vašington. Ali ono što je zaista jedan podnivo cijele ove priče, to je ovaj region naš, razumijete. Znači, to je jedno da svi entiteti nastali na prostorima bivše Jugoslavije pokušavaju da na ukrajinskom ratu utvrde svoje narative i da dodatno Srbiji održe neku vrstu lekcije i da zaista tako to radi i Zagreb, to radi i Sarajevo, to radi i Priština i radi i Podgorica. I to je sada ono što mi pravimo grešku, to je kad uvek zaigramo na taj radikalsko-julovski ili socijalistički recidiv 90. godina, mi otvaramo taj meki trbuh Srbije i onda na neki način mi primamo te udarce. Kada vodimo drugačiju politiku, onda je to uvek teže i za takve regionalne stvari. Ja mislim da je tu jako bitno da Srbija nema tu, izvuče taj argument nekima koji pokušavaju da nas predstave to kao neki faktor koji će samo svaki čas da zarati ovdje i to. I zaista je to, tek sada u ovakvim situacijama vidimo koliko su ti narativi jaki i koliko su oni dominantni. Evo, ali u čije strane, kada pričate o tim narativima? Svi, pazite, kancelar Scholz je najavio da se nastavlja faktički berlinski proces. Ali mi kad pogledamo koliko je Angela Merkel kao neki arbitrarni centar moći za ovaj region, koliko je uložila svog nekog autoriteta u taj berlinski proces i koliko je on dao malo rezultata u suštini. Mi kad pogledamo i dalje kada dođu teme Oluja, Srebrenica, to je najbitnije.
Niko, nažalost, ne pamti dobre poteze koji se prave i koji bi mogli da doprinesu relaksaciji atmosfere. Ko danas pamti da je Boris Tadić, kao predsjednik Srbije, kada je isto bila jedna rusko-ukrajinska energetska kriza, omogućio Sarajevo da dobije gas? I kada je, onda je Sulejman Tihić bio tamo glavni, Bosanci, Sarajlije su bili oduševljeni, to je bilo, ali to su svi zaboravili. Kao što su zaboravili... Kao što su zaboravili vakcine kada je predsjednik Vučić davao svim u regionu koji su bili potrebni. Milion evra za Petrinju. Dakle, ni to više niko ne pominje. Niko ne pominje. Znači, i ponovo se vraćam u taj odnos, i taj rat u Ukrajini je to pojačao. Nažalost, i mi smo izgradili jedan novi identitet ovdje u Srbiji, koji ima, kada pravimo to od NATO agresije, kada pravimo čvorno mesto našeg identiteta i kada jedna politika koja možda zadovolji, to je nihilistički neki propad Zapada i projektovanju Putina, da nam on kompenzuje našu promašenu politiku iz 90. godina. Ali zato što mi nije jasno, teško da bi sankcije, recimo, koje bi Srbija uvela Rusiji, da bi izvršila neki pritisak na tu zemlju, hajde tako da kažem. Dakle, zbog čega se to toliko od nas traži, zbog čega se to toliko insistira ako taj potez ima više simboličku nego faktičku snagu? Ali simbolika je strašno važna, ponovo, kažem, zato što mi štrčimo i zato što smo mi kandidat za prijem. I kad je rat, i kad nije rat, i u miru, ali i kad je rat pogotovo, vi morate da pokažete, da ohrabrite svoje prijatelje i da uplašite svoje neprijatelje. Ja sam imala teoriju da smo mi 99. bombardovani da bi Rusiji bilo rečeno nemate vi više u Evropi sfera uticaja. To vreme je završeno. Mi vas ne moramo ništa da pitamo ni oko Jugoslavije, ni bilo koje druge zemlje. Dakle, umeđu vremenu se Rusija izborila svojim akcijama oružanim. Ali dobro, šta bismo dobili kada bismo uveli sankcije Rusije? Dakle, hajde mi to recite. Ne bismo ništa dobili, ali bi dobio Scholz. Scholz bi rekao, evo, ja sam uspeo da razdvojim Srbiju od Rusije. Ako ne bismo ništa dobili, onda što bismo uvodili sankcije? Pa dobro, to je moja teza. Ja mislim da ne treba uvoditi sankcije. Ali vam kažem zašto je njima strašno stalo, iako naravno da mi nećemo nikakvu štetu Rusiju naneti svojim sankcijama, nanećemo samo sebi štetu. Ali i druge evropske zemlje kažu, čekajte, je li smisao ovih sankcija da mi naškodimo Putinu ili privredi svojoj? I Evropljani su sve jedno se tu drže. Gledajte, naši svi neprijatelji, znate zašto mi možda na kraju budemo morali da uvedemo sankcije? Zato što su svi naši, pozicije svih naših protivnika, a mi u regionu imamo i protivnike. Koliko god ja mislim da mi vodimo vrlo pristojnu regionalnu politiku, mi imamo protivnike. Oni su se svi strahovito okuražili. Jer kad je rat i kad te zemlje su strahovito na strani Zapada, a mi oklevamo, ne želimo, mi stalno govorimo mi nećemo da budemo deo ovog rata, ovo nije naš rat, a ovi govore ovo je naš rat. Bakir Izetbegović kaže Ukrajina se bori za Bosnu i Hercegovinu. Dakle, ja mislim da stvari stoje lošije nego što je čak možda Vučić večeras rekao. Znate, jer jeste čitali Šolca, dakle, Ministarstvo spoljnih poslova Nemačkoj odmah je reklo u toj objavi na društvenim mrežama tražit ćemo od Srbije da uvede sankcije. Scholz to nije spominjao kad se obraćao, ali on je rekao, na primjer, za Kurtije je rekao ja ću se boriti za viznu liberalizaciju, ali nije nigde ubacio... Pa očekuje se i da Nemačka podrži... Da, ali nije nigde ubacio, a borit ću se i da vi ispunite onaj član 1... Da, ali hajde sada, evo sad ćemo da pređemo na temu Kosova. Dakle, Zorane, sad mi vi recite, dakle, šta bi za Srbiju značilo da uvede sankcije Rusiji? Dakle, da li mislite da ne bi ništa značilo? Ne bi Rusima ništa značilo, ali mi bi se... Pa ne bi Rusima sigurno, ali ono što sam čuo nekim krugovima onako malo cinično, to je da bi bilo najbolje kada bi Vučić mogao da ispregovara sa Rusima kakve da im uvede sankcije. Pa možemo mi da biramo kakve sankcije? Ili ono što kažu, da li možda se kompenzuje pa da se pritegne Dodik, da se ne bi uvodili Rusima sankcije. Mislim, to je sad neka stvar diplomatije, to zaista ne znam, ali zaista je Vučić rekao emocije jedno, a hoćete plate. Mislim, dosta je on poslao poruka vrlo jasnih s time. Naravno da ima i ono, znate kako mediji su toliko gledaju rat u Ukrajini kao reality, kao da ti mediji nemaju veze s njim. Znate, on je rekao u Monaku pre rata u Ukrajini da je 80% medija u Srbiji prorusko, znači, kao da nisu neki od njih proruski, tako što im rečemo da budu proruski. Znači, to je isto jedna politika koja je tako malo sada se pravi
jedan se pravi zaokret u tom smislu, pa sad su neki proruski, a neki nisu proruski, mm-hmm. razumete. Kao što bi bilo neki koji bi sigurno bili proruski, nezavisno šta Vučić misli, šta Vučić o tome misli. Dobro, da. A što se tiče Kosova, opet se zaboravljaju stvari, znači... Ne, ali samo ovo kad ste rekli i finansijski taj moment, dakle, i Bundestag je nedavno usvojio dokument gde je zapravo tražio od vlade Nemačke da preko institucija Evropske unije preispita predpristupne fondove, da im se uskrati pomoć zemljama, kandidatima Evropske unije, dakle, tu čitamo zapravo Srbiju, one koje nisu uvele sankcije Rusije. Mi smo jedina zemlja kandidat, dakle, koja nije uvela, jedini u Evropi, ali jedina zemlja kandidat koja nije uvela sankcije Rusiji. Možemo li onda tu da ostanemo upravo bez novca iz predpristupnih fondova ukoliko ne uvedemo sankcije? To je problem, ali ja zaista mislim sada što sam jednako, najde ne budem, ali što se priča, onako, kada bi cena bila Srbije, obustavljanje evropske integracije, ali da ostanu investicije i fondovi, onda bi to mi pristali odmah. Mm-hmm. A da ne uvedemo sankcije Rusije. Ali to sada... Samo što ipak to ne postoji. Ali ovo je ipak jedna vrsta izjašnjavanja, kao neka globalna rezolucija infobirova, pa se sad svi moraju na svetu izjasniti za i protiv. Samo što sad zima mm-hmm. dolazi, a ne Jadransko more. Ali evo sad kad pominjate više puta i tu zimu, Srbija 10. maja kreću pregovore sa Rusijom oko cene gasa, recimo. Pa to je već pitanje za koje ja nemam kapacitet mm-hmm. da odgovorim na to pitanje. Ali je sigurno političko takođe pitanje. Dakle, mm-hmm. znate zašto Vučić stalno pominja kako imamo tu najnižu cenu struje? Pa, svi ti investitori do kojih je nama strašno stalo, neki od njih su došli zato što smo mi imali te neke beneficije u trgovini sa Rusima. Ali neki od njih su došli zato što su kod nas najjeftinije gas i struja. Tako da nama može da se desi, znate, to je ono, mislim, ja, što kaže Zoran, Aleksandar Vučić ima više informacija nego mi. On zna čime se preti, on zna tu računicu. Ali zamislite da M ćete da, ako izgubite tu mogućnost te jeftiniju struju, jeftiniji gas, ako budemo plaćali gas po tim nemogućim cenama koje mi nećemo moći da se grejemo, oni će moći, pa nama će svakako da odu ti investitori. Oni neće ostati ovde ako iščeznu uslovi zbog kojih su došli. Tako da stvarno naša, mi imamo šansu da izgubimo i na mostu i na Ćupri. To je katastrofa. To je stvarno tragičan izbor. I kako je rekao predsjednik, preživjet ćemo svoje pitanje kako? Da li sa modricama ili teškim ranama? Da, ali pazite, imaju dve stvari. Predsjednik je u kampanji, on je citirao je on malo ono malte na neki način da se podrazumeva Nikolu Pašića, on je pomenuo Nikolu Pašića u tu novost kada je pobedio na izborima, kao je svoj drugi mandat. Faktički, šta je Pašić rekao, tako, nećemo propasti na neki način, spasa nema, propasti nećemo. Ali ima i druga metafora koju je Vučić ubacio optica, a to je to gutanje žaba, razumijete. To je sad već ta Đinjića metafora kako ćemo kako se te žabe se prokuvavaju, šta će tu biti, to je sada također jedna stvar koja, ali situacija je dramatično drugačija. Ja sećam kada, ja sam bio sa Đinđićem u Banja Luci, to je bilo njegovo pretposljednje putovanje, kada su Amerikanci spremali napad na Irak. Isto su tražili Rumsfeld i Dick Cheney, ili tako, tražili su isto maltene da se svaka zemlja izjasni da li podržava napad ta koalicija voljnih i to. Đinđić da rekao, mi smo toliko mali i sada toliko nemamo snage, ja se izjašnjam o tako bitnim pitanjima. Ali to sada vreme, očigledno, prošlo Srbija. Ma da, ali tad je Evropa odbila. Lako je tad bilo reći, jer je tad Evropa odbila. Sasvim druga konstelacija, atmosfera nego nekada. Ali tad samo Bugarska pristala da ide. Jeste. Da, ali hajde da sada pokrenemo i to pitanje Kosova. Dakle, o tome se razgovaralo takođe u Berlinu. Bio je tamo i Albin Kurti i Miroslav Lajčak. Ali da li vam se čini? Dakle, mi nismo dobili ni jedan signal što se tiče stvari da se pomere sa mrtve tačke vezano za dijalog Beograda i Prištine. Ma naravno da nismo. Vi ste mene malo prepitali oko NATO, onaj argument koji Vučić iznosi. To je vrlo lep argument, to licemerje i tako. Ali ja mislim da ne da to nema nikakvu prođu nigde na zapadu sada, nego ja mislim da njih spopadne bes kad to slušaju. Ja pretpostavljam da to Vučić, da je to na neki način hrabro kada on to govori pored nemačke ministarke. Jer ja mislim da je to kao da mašeš nekom onom crvenom krpom koja će sad, kad 8. maja, kad u Berlinu se bude slavio
dan Evrope, odnosno dan pobede, te crvene krpe će biti zabranjene. Razumete, jer je to zastava Sovjetskog saveza. Dakle, on, kad to sada iznosite, to je kao da mašete crvenom krpom pod nosom nekom ministru. To nema nikakvu prođu. To samo ovdje ima prođu. Ali znate što me zanima? Dakle, Nemačka je među prvim zemljama koja je priznala samoproglašenu nezavisnost Kosova. Samo trenutak. Dakle, očekujete sada da će kancelar Scholz biti daleko energičniji u tom traženju od Srbije da prizna Kosovo kao nezavisnu državu? Ja, mogli smo to da čujemo večera, da će biti strahoviti pritisci kada je reč o Kosovu, upravo zbog onoga što je i Putin izjavio, dakle, kada je poredio Kosovo sa Donjeckom i Luganskom. Da, ali meni je zaista nekada čudno tolika obsesija Zapada Kosovom. Ja pretpostavljam su tu mnoge karijere ugrađene u to Kosovo i to, ali tolika obsesija Zapada Kosovom. Kad pogledamo Kipar koji je ušao u Evropsku uniju, koji ima faktički duplu državu, koji ima turske trupe, mislim, to je pomalo zaista iznenađujuće. To je prva stvar koja me uvijek zbunjivala. Druga je to, ako je toliko taj mali ruski uticaj, pa zašto nema model za da se ovaj deo Balkana na neki način zaista definitivno integriše u Evropsku uniju kroz neki format? Mislim, to je zaista... E sada, što se tiče, ja smatram da je glavni problem Srbije što se tiče Nemačke, da je naš najveći partner u Evropi, nije naš saveznik. I to je jedna situacija koja je prilično paradoksalna, ali je tako. Najviše investicija, najviše radnih mesta, Nemačka, ali i uvek govorim, naša dijaspora, mnogo ljudi naših živi u Nemačkoj, Austriji, ali Nemačka nije naš saveznik. A kamo li da bude naš patron za Evropsku uniju? Jer svaka zemlja koja je ulazila u Evropsku uniju je neki način imala patrona. Kao što su Hrvati imali Genšera, kao što je nekada davno Grčka imala Valeri Žiskar d'Estena, predsjednika Francuske, koji je bio taj takozvani kum ulaska Evropske unije, Grčke Evropsku uniju. Mi nemamo, da li ćemo ga dobiti tako nekoga, ali ja zaista ne verujem da ikada Srbija može biti u statusu koji ima Hrvatska prema Nemačkoj, da će uvijek Nemačka biti na strani Hrvatske i samo naivan čovjek može pomisliti da Srbija može i prići takvom statusu. Dobro, ali možemo mi sada da pod svim ovim pritiscima i svemu ovome što se dešava i to što traže nas da uvedemo sankcije Rusije, možemo tu da, kako bih vam rekla, da istrgujemo pa da dobijemo, kada ste vi rekli sada zašto se onda ovaj deo Balkana ne primi u Evropsku uniju. Pa na taj način da nam ne mašu sada tom šargarepom već godinama unazad. Pa to je ta Ahilova peta ove čitave Vučićeve priče večeras. On kaže, mi ćemo još više, mi ćemo još jače da se trudimo. Ali sa one strane nema nikakvog signala. Dakle, i čak i da ima signala, to bi bilo nepošteno, jer je potpuno jasno da nema političkog raspoloženja u Evropskoj uniji. Nijedan lider veliki evropski nema politički kapital sa kojim je spreman da se rastane boreći se za proširenje. Jeste primetili da reč ta proširenje, enlargement, to je nestalo iz retorike. To ne sme više da uđe ni u jedan dokument. Više, oni sad govore samo o toj evropskoj perspektivi. Pa čekajte, svaki ima perspektivu. Šta znači to? I ohrabrenje. I ohrabrenje i perspektiva. Stefan Fila je volao tu reč, ohrabrenje. Ako se iko seća Stefana Fila. Da, ali ovdje se koristi perspektiva, a to je kao neki izgled. Pa kome možeš da kažeš da on nema evropsku perspektivu? Svi imaju. Evo ovaj sto. Ali dobro, ajde mi to recite. Dakle, možemo tu da očekujemo sada... Nema, ne možemo da očekujemo. Veći pritisak, dobro, što se tiče Kosova, dakle, da Srbija prizna Kosovo, ovo što smo mogli da čujemo. I koja je razlika između kancelara Olafa Šolca i Angele Merkel u odnosu prema Zapadnom Balkanu? Rat u Ukrajini je razlika između Šolca i Angele Merkel i možda bi se Angela isto ovako ponašala. Ali u ovoj situaciji, kad vama niko ne nudi ništa, nego vam nudi da vam možda ne ukine predpristupne fondove, pa stvarno morali biste da budete najgori pregovarač na svetu pa da priznate Kosovo u zamenu za šta? A vaši ljudi, čuli smo to također večeras i to je bila važna informacija. Predsjednik tvrdi da je 50% su skočili napadi, broj stopa rasta, napada na Srbe. Da, isto je jedna bitna stvar. Znači, to se, ovo je sada dobro, to je uvijek ta dramatizacija malo kada Vučić naje pa se iščekuje, odbrojavaju se dani kada će se obratiti, ali postoje jedna slična situacija, samo što nisu geopolitičke okolnosti bile ni blizu tako dramatične. To je, da se vratimo, 9. septembar 2018. Očekivao se sa velikim iščekivanjem Vučićev govor u Kosovskoj Mitrovici.
I taj govor je prošao, ništa je faktički spektakularno nije tamo rečeno, ali je tada Vučić isto poslao te poruke koje je hteo da čita, da sluša intenciju govora, to je da nama bitnije zemlja, ne naših predaka, nego naše dece. A dobro, a šta sad hoćete da kažete? Da Srbija nije izložena tolikim pritiscima? Nije Srbija imala taj srpski svet non-stop. Znači, jednostavno, 2018. je apsolutno Srbija bila raspoložena za ozbiljan kompromis na Kosovu, čak i na Kosovu. Ja svaki Vučićev govor sada čekam da li će proći jedan da ne citira, da ne pomene Leibnica je dovoljna razlog, ali tada na Kosovu je citirao čak i Aleksandra Tijanića i rekao je da su nama mnogi... Dobro, ali sad je potpuno situacija drugačija. Dakle, imamo rat u Ukrajini. Albin Kurti, kada je preuzeo vlast u Prištini, dijalog između Beograda i Prištine je potpuno mrtav. Dakle, više se ne govori o tom sveobuhvatnom sporazumu, već Albin Kurti insistira na međusobnom priznanju. Dakle, potpuno su drugačije okolnosti. Dakle, mi ako ne dobijemo ništa, dakle, ako Nemačka sad hoće, što kaže Albin Kurti, da je najavio da će Kosovo podneti zahtev za Savet Evrope i za partnerstvo za mir, da očekuje podršku Nemačke. Dakle, šta nama onda ostaje? Samo Srbija isto jedno vreme. Srbija jedno vreme nije čovjek, niko nije ni govorio ovdje povratak punog suvereniteta. Nije govorio o srpskim interesima Kosovo. Srbija je zaista slala dosta signala za jednu vrstu bilo jednog časnog kompromisa na Kosovo. Zajednice i srpskih opština više niko to ni ne pominje. Dakle, šta onda nama preostaje? Pa te 2018. o kojoj Zoran govori, tad je Vučić imao onaj plan. On je tada mislio, ako bi dobio... I bio je John Bolton. Tačno. Dobro, hajde se vratimo u 2022. Hoću da kažem, tada je bio plan da se nešto dobije, da se dobije sever. Sad, jeste videli, to sad više ne figurira, to smo... Sad je to da ti ne ukinu pretpristupne fondove. Mislim, to je nemoguć izbor. Zato moraš da držiš govore kakve je predsjednik večeras držao, zato moraš da govoriš, ma mi smo na evropskom putu, ma mi smo sa vama, mi samo nemamo para da plaćamo gas kao što vi imate. Od vas dvoje nisam čula, dakle... Ali, koleginice, ne možeš čuti nešto što mi ne možemo ti kažem. Otkud mi znamo kako će, mislim, sada damo jedan procenu politike Kremlja ili Vašingtona. Ne, nego me zanima, dakle... Pa evo, ne, hoću samo da pokažem koliko je zapravo teško. Evo, sada mi ovdje pričamo i sad mi ne možemo ni da, nismo ni svesni, dakle, u kakvoj poziciji se sada nalazimo. Dakle, ako sada kažemo da ćemo biti izloženi tolikim pritiscima vezano za Kosovo, ko su naši saveznici? Ali sigurno nećemo biti. Istorijske analogije su vrlo opasne, ali ja opet ne mislim da je ovo nalik tek tako na 48. ili na, ne znam, na... da je sada Vučić u poziciji kneza Pavla. Možda su to, ipak ako krenemo sa tim analogijama, nije Srbija u nekoj sad toliko tragičnoj, baš, jeste, vrlo je teško, ali Srbija je ipak jedna zemlja koja je... Ali Zorane, dakle, kako nije? Dakle, ako mi ne dobijemo čak ni datum za kada bi mogli da postavimo članice Evropske unije. Misliš da je lakše Vučiću ili knezu Pavlu? Ako uvedemo sankcije Rusiji, dakle, ništa ne dobijamo. Kosovo, sad će, izloženi smo neviđenim pritiscima da priznamo Kosovo, a nemamo nikakvog saveznika. Dakle, u kakvoj smo onda mi situaciji? Samo kažem da je Vučiću lakše nego Titu i knezu Pavlu, ništa drugo. Bar toliko mislim, ali dobro. Ali moramo da se bavimo malo i komparativnom metodologijom. Dakle, pogledajte, Zoran malo pre kaže što su oni toliko opsednuti Kosovom, opsesija Kosovom. A pogledajte malo to iz ugla Albina Kurtija ili bilo koga dole. Oni su kao opsednuti Kosovo, lome nama ruke, noge. A u stvari šta su radili za Kosovo, osim što su ih priznali? Kosovo još nije dobilo onu viznu liberalizaciju. I Kosovu prolaze Tanje Fajon, Viole von Kramon, evo sad Olaf Scholz će da se založi, pa i Angela je to obećavala. Njima su rekli, vi ste ispunili sve uslove, Evropska komisija ih stalno predlaže. To je ovo o čemu govorimo, da nema želje u evropskim prestonicama da se išta proširuje, da se išta... Znači, mi smo jedan napušten region. I oni se samo sobom bave i ovdje zaista, znate, to su sve, zato je moja teza da su to sve izgovori. Niste se reformisali u ovome, nećemo vam ovo ispuniti, to su sve laži. Ajde, nek smo mi diktatura odvratna Srbi. Ali evo šta je, šta su Albanci skrivili da ne mogu čak ni da putuju. Ono je stvarno užasno. Mislim, ja, razumete, ja bih voljela da... za naše građane se dobiju neko poboljšanje da bi oni onda dobili neku nagradu.
kao što i oni hoće da mi se prema njima popravimo. Ali u stvari, ako gledate iz njihovog ugla, ništa nisu dobili. Zapušteni su i napušteni i ostavljeni. I onako, pogledajte, Rusija je izvršila invaziju i rekla, znate, jedan od razloga je to što nije ispunila Ukrajina sporazum iz Minska. I mi imamo neispunjeni sporazum. I moramo da zamislimo da ti susedi sebi kažu, čekaj, šta će biti s nama ako Rusija uspe u Ukrajini? Hoće neko da kaže sutra da je to povod za obračun što neko nije ispunio briselski sporazum. To se neće, očigledno. Stvari ne idu u tom pravu. Pazite, ipak je ovo 10 tačaka. Znači, ima ovde zanimljivih između. Znači, tačka broj 5, nova energetska politika. Mislim, a tu je, predsjednik je tu pomenuo vrlo konkretne zemlje, Britaniju i Norvešku. Kada gledate kroz neke tačke šta se sve provlači od nekih naših, tu se tačno vidi i mislim da je tu se vidi jasna neka intencija i vidi se da je zaista da se skrene pažnja i pa građanima to, pragmatizam, racionalizam, da se vidi zaista odakle, da se ta hipokrizija malo u javnom mnjenju isto smanji i da se vidi odakle najviše dolazi nama. To je ona diversifikacija koju od nas traži svaki američki ambasador. Dakle, to je tačno, to je u tački 5, to je jasan put. Jer nama u stvari, da nam to ne traži Evropa, čekajte, mi imamo tu famoznu cenu gasa, pa samo bi lud diversifikovao tako da kupuje negde skuplje nego ovo što već ima. Ali ko može sad da zna šta će dalje da bude i on je prihvatio tačka 5 je diversifikacija u stvari. Sad idemo na kratku pauzu i onda nastavljamo razgovor. Nastavljamo razgovor sa mojim gostima, Zoran Panović i Ljilja Smajlović. Dakle, hajde evo sada i pred sam kraj da se dotaknemo i toga. 10 godina vlasti na današnji dan Srpske napredne stranke. Zoran, vi ste imali 6. maja. Pa danas je bio prvi krug prečnih izbora, gde su naprednjaci pobedili. Pisali ste tekst u Nedeljniku sada o tome. Pa zanima me koliko se Srpska napredna stranka promenila od tog dana, dakle od 2012. do danas. Promenila se mnogo. Sad se kao da se Vučić ovim govorom vratio malo korenima, jer oni su 2012. bili onako vrlo evropski, moderni faktički od demokratske stranke. Oni su imali tu čuvenu belu knjigu koju su možda zaboravili sami, gde su faktički garantovali ubrzanje evropskih integracija, govorili se da su slobodni mediji, temelj demokratije, to malo da nas deluje sve nadrealno što su pričali, ali je to jako dobar dokument i mislim da su ispunili mnogo više ovim nekim stvarima, ekonomije, infrastrukture i to, dok su zaista napravili što Vučić kaže danas za ove cene goriva rikverc, velike rikverc u demokratiji, u vladavini prava, u medijima, tako da je, ali jedna stvar je vrlo interesantna. U tom govoru Tomislava Nikolića. Danas svi zaboravljaju da je Nikolić pobedio na tim izborima. Vučić izgubio od Đilasa tada beogradske izbore. Nikolić je vrlo interesantno, kao jedan prononsirani rusofil je rekao u toj noći pobede da je Nemačka glavni saveznik Srbije. Razumete? I to je interesantno. Do danas, evo faktički do ovih sada i formalnih izjava i Šolca i Vučića, na neki način zaista Nemačka je jedna vrsta kontinuiteta svih 10 godina tih te naprednjačke vlasti. Sada tu su bile razne faze, mislim, kada su oni krenuli tako u to jednu vrstu dekadencije od 2016. godine, ubrzane u smislu kvaranja atmosfere javnog prostora u Srbiji. Sad su zaista na jednoj 10 godina. Ja znam, kad smo mi u demonstratu izašli sa tom teorijom 3-12, da se kod nas 12 godina menjaju vlasti, da su to neki ciklusi, a mi smo to izašli davno, nama su rekli kako vas nije sramota, dajete im toliko dugo da će biti na vlasti, a sada bi svaki ovaj iz ove opozicije potpisao tih 12 godina. Ali mislim da, verovatno, Vučić ima ambicije da demantuje te 3-12-ice. Pa već je demantuje. Ali istorija se da, pa dobro, još nisu 12 godina sastavili, ali uzuje mandat koji mu daje realne, naravno, realne šanse da to sve završi. Ljiljo, dakle, sa kakvim problemima je SNS, kakve probleme je tada imao, koje probleme se, sa kojima se problemima suočavao tada Srpska napredna stranka, sa kojima sada? Kosovo vidimo da je ostalo kao jedno od glavnih problema. Pa znate šta, ja sam
Ja mislim da je SNS u vrlo rizičnoj situaciji, da je ovo jedan rizičan trenutak za tu stranku. Mi smo malo pre, Zoran govorio kako on čeka kod Vučića kad će da pomene Leibnica, a ja uvek čekam kad će Zoran da pomene da je SNS catch-all stranka. Da je to stranka koja pokušava da vrlo liči na društvo u kom je potekla i da u sebi sadrži i... Kako se zove ovaj NATO što ga sad napadaju, što je za ulazak u NATO? Gospodin Šormaza. Gospodina Šormaza i gospodina Đukanovića i tako dalje. Ali Aleksandar Vučić, osim ako opet ne uradi nešto drugo, ali on je zaista obećao da će ode sa čela stranke. Ja uopšte ne vidim ko može da ga, ma ne zameni, nego, mislim, prosto, on tu ne ostavlja neku stranku u kojoj ovakvu konferenciju, kako je on večeras držao, da ima još pet ljudi koji su mogli ovo da izvedu, pa ja ne znam još nijednog koji je to... Mogli su, znam neke ljude koji su mogli ovaj ekonomski deo, ali ne znam nikoga u toj stranci koji bi bio u stanju da ispriča ovu političku priču, da istovremeno zadovolji ambicije zapadnjaka, da zna tačno koga gađa, gde, kome će reći ono što taj želi da čuje, a da pogodi i taj prosečni politički raspoloženje u Srbiji i da to nekako komponuje. Ko to još osim njega u SNS-u? Treba bukvalno kao nekada Savez komunista posle kongresa ili neko obraćanje da po opštinskim odborima tumačenja, da se objasni šta je sve, zaista da se malo i precizira šta je predsjednik Vučić večeras rekao. E sada, ali su se toliko stvari promenile. Ja znam, 2012. Milo Đukanović i ta Đukanovića Crna Gora je sa ogromnim olakšanjem dočekala pobedu naprednjaka i Nikolića. Jer oni su njih stalno nervirao, Tadić, taj njegov savjetnik, Mlađan Đorđević, uvek su i njima su bili toliko olakšanje, a sada je sasvim druga situacija na toj... Ali kako objašnjavate, evo, posle 10 godina vlasti, dakle, Srpska napredna stranka ima toliku podršku, preoslovno tu mislim na predsjednika Vučića koji osvojio 60%, dakle, u drugom mandatu i to u prvom krugu. Zato ja govorim o rizičnom trenutku. On je 200.000 glasova više osvojio nego Srpska napredna stranka. Više od 500.000, evo, izvinite. Pa dobro, ali ja spadam isto, uprko svoj izbornoj patologiji, uprko svim manipulacijama, pritiscima, ja i dalje mislim da je podrška Vučiću više dobrovoljna u Srbiji nego prinudna. Znači, mislim da tu opozicija greši, što uvek doživljava to kao da je cela Vučićeva vlast neka manipulacija, ali jednostavno većina građana zaista. I to je bio isto jedan mit opoziciji da su naprednjake doveli neki sa zapada, da nešto završe pa da ih onda otkače, razumijete? To je kao što je neka Šešelj govorio da će zapad Đukanovića kao Norijegu da očisti, a evo koliko već traje. Znači jednostavno mislim da su ipak građani Srbije doneli pobedu tada 2012. naprednjacima, s time što su uvijek često bacana tema te takozvane bele listiće, čime se zanemaruje zaista podrška ove takozvanih demokratskih nacionalista i Koštunice, Velimira Ilića, svi koji su zaista podržali onda Nikolića, imali su tada solidan isto takođe uticaj. Ali kako vi objašnjavate toliko počku? Samo sam treba da kažem, 2012. je Boris Tadić podneo ostavku, požurio da bi imao on takođe koristi stranka od njega, ali i on od stranke, da bi izbori bili zajedno. Kod Vučića ja mislim da je bilo obrnuto. On je hteo da pomogne svojoj stranci. On je odmah rekao morat ćemo nove izbore. Ja mislim da je on hteo da izbori parlamentarni budu kad ističe njemu predsjednički mandat i da je to manje iznuđeno bojkotom lukavim opozicije, nego da su to bili izbori koji su njemu odgovarali da pomogne stranci, da on svojim imenom i time što su ljudi izašli da glasaju. To je riskantan trenutak ako si ti 10 godina na vlasti. Da, samo da pomenem taj catch-all opet. On kada daje efekat, on daje efekat kad se ovde manta po Srbiji, mislim, ali možda i u tom regionu, ali mi više ne govorimo nešto o srpskom svetu toliko kao pre rata u Ukrajini, ali taj catch-all nije baš primenjiv na ovakve situacije u globalnoj areni. Tu baš ne možeš da to tek tako iznivelišeš i izbalansiraš lako. Dobro. Hvala vam mnogo što ste govorili za Euronews.
Hvala i vama što ste bili sa nama. Mi smo ponovo zajedno sledećeg petka, tačno u 21 čas. Do tada budite uz Euronews. Prijetno večer.